baviš glumi da si talentovana za glumu. Kako znaš? Pa, imam svoje izvore. Gde su izvori? Pa nigde ne piše da ja moram tebi da otkrijem moj izvor. Dobro, i? Dakle, Severina je takođe glumica, ima niz predstava u Zagrebu. Jel? Dobro. Naravno, i glumila je na filmu, Duhovi Sarajeva. Dobro. Zar to nema veze sa glumom? Kako da ne? Da. Pa, upoređenje je normalno. Znači, ti spremaš pozorišnu predstavu, ona je glumila u pozorištu. Pa dobro, ali svi znamo da ona ima i jako dobar produkcijski porno film. Da, ali lepo si rekla, jako dobar. Jel da, Marijana, da je fantastičan? Ja uopšte nisam znao da je indie glumica, ja evo sam prepočeo. Ajde ti kao novina reći, je li dobar onaj porno snimak sa Severinom? Kako nije? Meni je fantastičan. Ja kao ne, ali zaista. Filmski stručnjak cenim da je to 10-ka. Čista, niti je vulgarno, niti je perverzno, radile sve što mi radimo žene sa muškarcima i muškarci sa ženama. A jahti i pozorište nemaju nikakve veze. Vanessa, jel ima nešto tamo što ti nikad nisi uradila? Vidite, ovo je baš onako tema za talent, multitalentizma. Pa i to je talent, šta ti misliš da nije talent? Mislim da nije talent, to ide više priroda u pitanju. Boga mi, Severina je talent. Meni je preprirodna i to što radi prirodno. Ma tu se rodi, znaš kao ritmiča, ko kebaš na ritmiča. A šta je to? Jedna Šta je žena to koja je nego spavala talenat? sa kebom, Znači to ne može da se nauči. Dozvoli mi, molim. Jedna žena koja je spavala sa kebom kaže meni, pa kaže, Biljo, nije dobar u seksu. Pa kako nije dobar? Pa ritmičan je. Kako ritmičan? Koja Kao ti je isto žena ko što spavala peva. sa kebom? Pa nije vada muškarac spavao sa kebom, Pa pa ne, žena koja je je spavala. žena, da mi daš ime i prezime. Pa daću ti posle emisije. Dobro. Sve to ima svoje. Aleksandre, ti si mi mnogo ti si dobar, ti si frizer. Ja moram da ćutim i da radim. Jesi vidio kako Indi ima prelepu kosu? Zaista Indi morate pokoji za kosu. Nisam znala, pitala sam da je tvoje. Hvala. I htjela bih da te pitam ko ti je radio pesmu? Pesmu Ni u krevet, ni u grad. Interesuje me tekst zato što ja... Tekst, Marina Tucaković. Jedan veliki pozdrav za nju i nije samo jedno, ima tu dosta dobrih tekstova koje potpisuje na ovom CD-u. Odlično. I baš sam zadovoljna, mogu reći. Pa dobro, onda nije ni čudo što je meni to odmah Paraluši kao tekstopisu, da je to fantastično i ovaj Ceci je već počeo da skida Znači, Ceci, zadužen si za hit da napraviš. A vidjet ćemo što ćete reći posle za moj tekst. Pa za tvoj tekst da ti kaže nešto, ti si bezobrazno talentovan. Što? On je bezobrazno talentovan. On frizira, uzima pare. Počeo da piše tekstove, radi melodije i peva. Ali ti to možeš da zamisliš. Pa znaš ti šta ćeš sa parama, čovječe? Kako da ne znam. Šta ćeš? Naprimjer. Pa... Znam šta ćeš. Daćeš Marijanu 1000 evra da prosledi tamo za naslovnu stranu. Može, Marijana? Ako od nas se ne plaća, mora da bude popularan, to ide godinama. Probali smo već na vreme. Pa za 5 godina daće se oma, čisto nakon časti jagnjetinu neku i nešto za naslovnu stranu. Neko prosence. Neko prosence, da ne kažem. To već može. Aleksandre, Molim? nemamo vremena puno uopšte o temama, o toj temi ni da pričamo. Ovde su dela u pitanju. Znači, dečko je frizer, fantastična ti je frizura. Hvala. Odmah krećemo... I vama isto takođe. Pa naravno, kad si mi ti radi, uzem mi 20 evra. Ajde sad ustani i otpeve ti svoj playback. Okej, hvala. Ajde. Kako možeš to pogledima kosiš preko ramena, a ja sam oči suha, hajde samo daj mi znak da ti budem zadovoljna. Ova noć je tako stvorena za prevaru i za nas, jer ja sam noćas tako fulan, ti noćas tako si. Biću noćas lud i s tobom hoću svud. Ova atmosfera ludilo me tera. Noćas kada padnu maske i priđeš mi bez stida, neka sve se nas noćas bude Atlantida. Bezobrazno me skini, ljubi me do daske i vodi u mrak. Ja bit ću noćas tvoj, ti budi samo moj afrodizijak. Noćas kada padnu maske i priđeš mi do stida, noćas kada padnu maske i priđeš mi do stida. Noćas tvoj, ti budi samo moj. Ja bit ću noćas tvoj, ja bit ću noćas tvoj, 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 tvoj.
noćas tako si, tako neodoljiva. Ja bit ću noćas lud, i s tobom hoću svud. Ova atmosfera ludilo me tera. Noćas kada padnu maske i priđeš mi bez stida. Neka sve se nas, noćas bude Atlantida. Bezobrazno me skini, ljubi me do daske i vodi u mrak. Ja bit ću noćas tvoj, ti budi samo moj afrodizijak. Noćas kada padnu maske i priđeš mi bez stida. Neka sve se nas, noćas bude Atlantida. Bezobrazno me skini, ljubi me do daske i vodi u mrak. Ja bit ću noćas tvoj, ti budi samo moj afrodizijak. Dakle, Aleksandre, pesma je fantastična. Hvala Sve vam. pohvale imaš od mene. Hvala. I Marijane, dugo je 5 godina. Mislim Pa da treba da ne, ja skratimo nisam zaista mislio to. konkretno na njega, nego uopšteno kad se neko pojavi, a naravno dokaz su i Zvezde Granda da se proslavi posle 5-6 meseci, Farma posle Bravo. 2-3 meseca svakog kuće popravo. Otkud znamo dečka što čeka, mlad, perspektivan, možda Ne, će imaš dobru pesmu, to ti je uslov broj 1. Hvala vam. Uslov broj 2 je da skineš tu pesmu, da od mene kupiš pesmu i da dobiješ drugu pesmu, da te ja guram malo. Može Treći Marijana da profura s nekom poznatom Pa da, mora pevačicom. pevačicu jednu da To ti nabacimo. piše kako da dođeš brže do skandala. Bez mita, bez ičega, razumeš? Kako se najbrže stiže. Nemoj da gledaš u Indiji, neće Indija ti pomoći. Neću ja da ti Neće pomognem, ona da ti moraš sam. pomoći. Neće ni Vanessa ti pomoći. Znači, idi, Ovdje svi tražimo keš. lupaj prozor, ne znam, sve suda te ceca, ječa, samo senka. keš. Ja tebi ne. Marijana, Ajmo, koja je kome ti plaćaš keš, pošto kažeš ovde svi traže keš? Kome ti plaćaš keš? Ajde. Ja kome Pa da. plaćam keš? Sad Pa iskreno snimio ne. CD. Iskreno, kod mene je sve saradnja Pa kako onda dečku kažeš ovde svi traže keš? Pa ja nakon... To ti diraš Ja, Vanessa, mnogo dobit ću otkaz za kraj. Čekaj, ona je preuzela sad ulogu voditelja. Ne, ovdje su svi mogu praksni. Prvo je i mene ubacio, ovde Nemoj. svi traže keš, znači automatski sam i ja u tome, ja ne tražim. Ti ne tražiš keš. Ne. Pa, ja Ne. mogu to da potvrdim. A kad si ušao u Ja blog- ne tražim, ja prvo ne tražim, ja eventualno mogu da tražim Pa jednu dobro, dobru dobro. frizuru, Eto. da dobro A to njega, krenem. misliš samo njega Pa sad tek, tražiš. Marijan se Pričamo o Aleksandru. obratio dečku. Jedna diskrecija. Ovo je postao zanimljivo. Ne, ovo je odlično, pa ne, stvarno u tebe. Ne, ali znači, samo evo sam hteo ovako, da kažem za zamolit ćemo Vanessu. Gogu Sekulić ili Anu Nikolić, ko je Šta s njim? slobodan? Pa Goga, Sekulić, Ana Nikolić, Danijela Vranić, Ranićka. ko još? Ne znam da ovih Zvezdi Granda verovatno ima Ne neka. da im Saša Popović, Tanja se udala. drži se ove 3. Nemojte Zvezde Znači, Granda, idi molim ispod vas. prozora, pevaj Milena nešto, Čeranić lupaj je trenutno kamenčiće. slobodna, eto ti. Ko? Milena Čeranić je trenutno slobodna. Pa deda Ma ja Gubijane. bih hindi. Ne možeš, Indija nemoj, zauzeta. zaboravi to. Zaboravi. Zabavljaš se s Marijanom. Pa ne, Ona se samo pa zapravo. ne može, zauzeti. Viš koliko je ozbiljna, ja se nisam prepoznala. Marijane, kaži mi kako nam Ivan Vuković? Ivan Vuković, zamjenik urednika Skandala, je odlično. Trenutno Jel me pozdravio? pozdravljate svaki dan. Svaki dan me pita Hvala. za tebe kako nam je bilja. I ti Ovo je kažeš, okej, sve stvarno. onako redom. Juče smo završili broj. Da, reci nam što ima novu skandal. E pa sada. U stvari treba da ovo će kupimo biti... skandal, da. Da. Treba da kupite da date 45 dinara, bit će dobra naslovna, stvarno. U bre, 45 dinara. 45. No, Pa ja stvarno ne znam kada će više da me podrže kolegi, da me puste znaš da je naslovnu. Čekaj, koje kolege sad, izvini, novinari ili Pa i pevači? ovi Ja ne drugi znam da gdje mi- ti Znaš da je ovo spadaš sad. televizija od kud Niš, znaš šta je 45 dinara, pričaj sad kad si došao ovde, šta je naslovna strana? Naslovna strana je Darbo Amara, ispovest. Bravo za Jedan mene, teški pobedila problem sam u ovoga Ivana Vukovića. Što? Kako? Ko nije se uplaši, rekao je. Što? Od koga da se uplaši? Nisam te, Vanessa? izvini,